Koliko je ostalo? Pola dana. Šta ćete s ovim? Skidemo, rasturamo sve do zemlje. Je bilo teško, dok ste radili se ovdje? Nije, Ama vi stalo govorite nije, kako nije? Pa profesionalci zašto? Da. Firma profesionalna time se bavi. Kada ste završili se noći? 6. Sad je ostalo da stvornite samo ovu osnovu do... Samo osnovu i ništa više. Sve govorite tako obično, pa nije to, da, to, me, da me oduševljavate, divimo pa, se. Pa to je naš svakodnevni posao, nije to problem nikad. Pa znam, ja sam razgovarao s ovim iz opštine, kaže nema u Srbiji ko, niko ne, neće, niko ne, neće. Oći. Bilo je to nekoj drugih priča za toga, jer sam ja vlasnik tog rana, od toga je to. Pa tako, vi ste vlasnik? Jesam. I sad uzimate svoje i prodat ćete? Nosimo ga na drugo mesto. Evo, može se koristiti. Zašto da ne, može bit će. Htjeli smo da ostane kao uspomena na Progres, ali neće niko to, hoće da ga rušiti. Jeste vi radili u Progresu? Jesam. I to vam je palo kao dug? Pa baš tako. Je li tako? Ne, ne, ne. I ovo smo kupili posle licitacije. Juče mi niste rekli kako se zovete, gotovo ga završavam. Nisim rekli. Firma Bogorodica, Radoslav Ignjatović, nije. Firma? Bogorodica. Bogorodica. Tako, evo to piše. A, zato mi je... Evo, evo, piše ovde, evo. Bogorodica. Evo, on je glavni monter, daj malo. Nemlađi. Kako se zovete? Najmlađi monter. Saša. Kako je bilo, Saša? Odlično. A? Odlično. Čovjek stalno govori kako je normalno, kako je lako, pa što ovo, gledajte. Pa lako. A? Pa lako šta je? Za ljude koji znaju. Tako. Sve je lako. Ljudi koji znaju. Svaka čast. Vi ste Piroćana Sinjatović, je li tako? Nisam. Niste? Jednom metar. Svaka vam čast, ja vam se divim za sve ovo. Još jednom metar. Deko, pozdrav! Bravo! To je vaš Piroćanac. E, sad dolazam. A vi ste Nišlije? Nišlije. A iz Prokupa. A i on radi u Progresu Piroćanac. Radio? Radi u Progresu. Da. A i vi ste radili? Ja sam radio. Koliko godina? 18 godina. I ovo dug što su vam ostali? Ne, ne, ne. Ništa vam nisu ostali došli? Jesu, meni su ostali. Vama su ostali? Meni nisu ostali ništa. Znači vi ste ovo kupili? Ne, ne, ja sam ovo kupio. A kako, od koga? Preko suda. Sud je to prodao, a nisam od suda, ja sam kupio od drugog. Od drugog? Da, a sud je to kupio. I onda ste došli i uzeli svoje? Pa moram. I sad vam niko ništa ne može? Jednu dokumentaciju. Svaka vam čast. Alal vera. Dokumentacije ima sve, znaju gde su to prodao, tako da... A ovo je ruke, hoće li to da se deli, kako će? Hoće to se deli, da po 6 metara i to ide. Bićete kasnije malo, dođete kasnije kad to bude. Vaš, hvala vam puno. A kad čistite sve ovo? Da ima kamion, to bi otišao danas sve, ali nema kamion. A ovaj beton, šta će s njim? Beton nigde. Isto. Pa šta će se koristiti? Isto se koristi za dalje. A, da. Sljedeći put. Da, svakam čast. Imate gde da skladirate to. Ide to ovde da radim. Živeli. E, hvala. Da se vidimo ponovo. Ajde. Samo napred, želim vam uspeh u radu.